Slavica Ćukteraš i Milan Milošević žestoko su se posvađali usred emisije, a sve je počelo tako što je voditelj komentarisao pevačicu kako izgleda kao baba od 50 godina. Na samom početku Milan je pohvalio Slavicu i rekao da je prelepa, pa i priznao da ju je u jednoj emisiji napljuvao. Pevačica se toliko uvredila da je samo čekala trenutak da započne svađu. Gdje ću da budem poznatija od ovoga? Hajde da merimo rejtinge. Kad si poslednji put bila popularna? Rekao je Milan. U čemu si ti popularan? U zadruzi? Dao si sebi za pravo da me pljuješ u emisijama. Mnogo si se ti utripovao. Daješ sebi pravo da spuštaš ljude. Duže sam od tebe na estradi, rekao je Slavica. Ja sam tebe upoznao u Jakovu kad sam bio klinac, rekao je Milan. Jako si bezobrazan, izvinjavam se, ali ovo je moralo, odgovorila je Slavica. Sad si zvezda jer se snimaš na TikToku, najmanje si pevačica, nastavio je Milan svađu u emisiji Amici Show, pa je Slavica izgorela. Ja ću da napustim emisiju, rekla je Slavica. Slavica ipak nije napustila emisiju jer je Amici zadržao.